sad vidiš ima pa nešto more, prije toga, mislim tu godinu, onda pomogu na našem komunalnom preduzeću, da izađemo su sve da to nekako zajedno se poveća. Da se premosti. Da, to, taj period. Ili se donali isto rješenje kuka, ja sam ne znam da li dobila neku povratnu informaciju, ili može neke informacije da se dostavi pisana, da je... Možemo da, da, i da tražimo ovo volontiranje upravo do ove priče. Da, ili šef inspekcije ili koleginice ili Ljiljana Bečić koja je dobila. Možemo da Ljiljana, ona me tamo plaća. Da, da, ona je odložila i ona je donosila rješenje. Da, vidiš ja sa direktorom Lanca da on da, drugi da traži nalog da se provodira i ja mislim da ubeđen sam da ćemo do kraja godine uzeti sredstvo za zgradnju, već ćemo da ćemo da su tijesko makar jedne ili dve koje da se koriste, eto, par pomeri izlagači koji prodaju našte vaše prodaje na ovom tu ne znaš. To je gledao sad ovako preventiv. Da, a kod vas, a nije traj. Kod vas je taj tradicionalni proizvod, koliko ja znam, ovaj Burda, i ona je prosto i zahtjeva uslove i rasplodne. Ali sve manjima na pijaci je sve manjima, sad ne treba pratiti, ali nema, pošto zna se ko to proizvodi, zahvaljujući i nekim dešavanjima u zatvodnu B, ovim ovom staciju koju smo napravili, sada svi ti proizvodjači prodaju ne mogu ni da zadrže više, bukvalno iznesu na pijaci. Ja regulujem možda ljudi za to, da ne bi bili kažnjeni tako. Ali vi imate tu manifestaciju s tim što babušnici nemaju registrovane ovdje tu domaćinstvu, pa bi trebalo, znači, možda pomoći tim individualnim većih 5-6 proizvodjača koliko imate, da oni registruju te prostorije, oni će sigurno dobiti od koleginice rješenja, da sutra kad vi opremite pijacu, oni imaju pravo da uđu u tu pijacu, da ste razumeli. Minimum uslova im se traži, pa nije mlekara kao što... Da, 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 ne, ne, pa ne, upravo idemo i na tu varijantu, što je ta ideja, upravo taj prostor kada se razvedi, jedan deo prostora taj koji će biti njima dat, bit će ta neka, neki mali zakup, gde ima već interesenata, tih podgurnih proizvodjača, koji žele trajno da imaju svoj prostor.